Iza 7 mora i 7 gora, negdje daleko, gdje snegovi beli non-stop peju, čekam sebe, živeo je jedan dan. 31. decembra, baš na Novu godinu, Deda Mraz je odlučio da pošalje poklon paketić svojoj baba Mrazi, koja je živela na južnom polu. Zato je pozvao svoju unučicu Repetu i podario joj ovaj iznimno lak zadatak. Pred polazak je rekao da je put dug i neizvestan i da mora počuvati paketić svaku cenu. Crvenka poklimnula glavom. Izašla napolje, uverila se kako je divan dan za šetnju do južnog pola, napravila svoju crvenu kapicu, uzela svoje nove, naočare sunce, počešala se od penkice i zaputila na dan put. Ali, tek što je zakoračila u gustu šumu, Crvenka pa se setila da iz šume vreba mnogo opasnosti. Mislim, kako gusta šuma. Crvenka bo! Si krenuo? Nosim poklon baki. Baka Mrazi, jel? Jeste i strašno se žuri. Šta imaš u toj korpi, a? Poklon za cveće što je sam uspod ubrala baki. Ubrala baki? I šta imaš još, a? Mandarine. I? Jabuke. I? Kiwi. Limun. Avokado. Avokado? Imaš papaju? I da imam ne bi te dala. A ne bi mi dala, a? Ne. Pa ne bi ja ni uzeo. Daj tu korpu ovamo, glupa plavušo.
Šta se ložiš, Šarane? Mislim, ja se izvinjam što ometam vaš intimni trenutak, ali juri me vuk i strašna mi je frka. Svi vukovi neprijatelji su naši prijatelji. Osjećaj se kao kod svoje kuće. Jao, hvala vam, prasići, kao baš ste gotivni, ej. Mislim, ovo su šokovi, ej. Alo? Ima li koga? Alo, vlasnici stanarskog prava. Koliko ja poznajem ovu šumu, ovde bi trebalo da žive neke svinje, a? Svinjogojstvo! Šta je bilo? Šta je bilo? Šta je bilo, a? Pa ja kad unem vatru sun, srušit ću vam kuću. Ma duvaj, frajeru! Dobro. Izvinite.
Ljudi! Mi nismo ljudi! Mi smo prasići! Dobro, prasići! Ova kućica je trebalo da se sruši. Tako piše u bajci. Ali ovo nije ta bajka. Ovo je neka druga bajka. Ovo je something completely Dobro. Prasići! Čekajte da se dogovorimo, prasići. Šta kažete, evo, imam jedan predlog. Šta kažete na varijantu, evo, na primjer, da vam ponudim 200 kila koncentrata? A? Po kojoj ceni? 500 buđona. Evo, Štepan, dogovorit ćemo se, pa dobro, evo. 400 buđona. Je li realno? Šta je bilo? Pa šta ne volje? Evo, ovako ću. 380 buđona, ni pola buđona manje. Eto. Ne. Svinje jedne. Prasići! Gice! Šta je? Ima rešenja! Dogovorit ćemo se! Gice! Evo! Šta kažete na sledeću varijantu? Na primer, imam za vas jedan odličan predlog. Daću vam 100 kila mekinja, vi meni crven kapu. Marš napolje! Marš napolje! Marš napolje! Čuj šta ti govorimo! Marš napolje! Marš napolje! Sad će nam vidjeti. Jao. Prodali ste me 100 kila mekinja! Svinje jedne! Vuče! A mekinje! Biser ne valja pred svinje bacati. Ćao. Gde su mekinje? Evo, sutra.
Možda sutra! Sada! Čekajte, ljudi, pa čekajte. Evo ga izveštaj iz banke, evo. Mekinje su uplaćene. Imam 5. primerak, evo. Sutra, faksom, plaćujem fakturu, čim popunim virman u SDK. Majke mi. Nema ništa sutra! Daj ti nama pare sada, pa ćemo mi sami da kupimo mekinje. Dobro. Pa nema problema. Odmah ću, evo, sada da vam uplatim žiralno, a? Nema ništa žiralno, nema oralno, nema analno, samo solarno! Ova na sunce, keš! Znaš ti šta je keš? Keš? Kup evropske šampiona. Jao, eno ga Deju Savićević. Gde si ga video? Lukavi Vuk je iskoristio nesmotrenost 3 glupa praseta, te se nehajno nasmejao. Ne zna svinje šta je dinje. Znao je Lukavi Vuk da Crvenkapa treba da odnese poklon baki, pa se setio još jedne stare narodne poslovice koja kaže: kom obojci, Tom i Jerry. I uzviknuo: taksi. Are you talking to me? Are you talking to me? There's nobody. You're talking to me. Si, I talking to ti. Južni pol. Bežeći od Vuka, Crvenkapa je uletela u pećinu, iz koje više nije mogla da nađe izlaz. Koji bedak. Nema teorije da provalim put do bake. Dosadan ovaj eho. Dosta ponavljanje. Kako sad da pronađem put do južnog pola?
Kakva je ovo lampa? Ovo lampa. Protrljati 3 puta. 3 kruta. Zadatak je da vam ispunim 3 želje za 1 minut. Vreme je novac, zato počnimo odmah! Duše. Mislim, kad bi ovaj eho već jedno prestao. To je bila vaša prva želja! Druga želja? Mislim, čekajte, treba mi malo vremena. Vrlo dobro, dobili ste još ekstra 10 sekundi! 9 sekundi, 8 sekundi, 7 sekundi, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Ajmo, devojko, idemo, ajde, brže! Vaše ekstra vreme za drugu želju je isteklo! Hvala! I ostaje nam još treća želja! Da li će crvenkama uopšte uspeti da iskoristi treću želju? Samo hrabro, devojko, pa publika je uz vas! Idemo, vreme, sad! Želim da nađem put do bake. Vrlo dobro! Vaš put do bake nalazi se u ovom pravcu! Svima bilo je zadovoljstvo raditi sa vama! Duše! I tako je Crvenkapica krenula u pravcu južnog pola. A pogledajmo šta se za to vreme dešava u bakinoj kući. Mangupe, što nisi dao ga? Dejo! Ha, baba, daj glavu, baba! Dejo! Baba! Daj, baba! Daj glavu,
baba, daj. Dejo, mangu pesto ne dade go. Idi bre, baba, nisi normalno, uplaši me, čoveč. Vidim, dete. Idi, baba. Uplaši me. Udala, čoveč. Ha, baba, daj glavu, baba, ja sam strašni vuk. Molim. Baba, ja sam strašni vuk i sad ću te pojesti, baba. Ne čuje baba, sine. Kažem, ja sam strašni vuk i sad ću te pojesti, babuško. I sad ćeš vidjeti svoga Boga, baba, daj glavu, baba. Mol ti to meni pretiš? Da. More, slušaj, Džukelo, jedna, sad ću ti pokažem. Znači tako, baba? Tako. Baka Mrazo, ja sam Crvenka, ba! Nemoj, Baka Mrazo, pa ja sam tvoja Crvenkapica! Zar ne vidiš? Pa to si ti, Crvenkapo! Jeste, bako, ja! Jao, jesi stigla, dete moje. Jesam, bako, mislim, haos, ludilo da ti kažem, pazi, ej! Dobro, Slušaj me, dete. šta? Je poslao deda neki paketić za mene. Jeste, bako, jeste, evo ga ovde. Bako, slušaj, mislim, haos, ludilo da ti ispričam, pazi ovako, ja sam izašla iz kuće Deda Mraza i onda me je Vuk, krenuo da me juri i ja sam onda utrčala kod ona 3 praseta i mislim, haos, ono ludilo, one praseće su fenomenalni bili do jednog trenutka, onda su poludeli i prodali me onom Vuku i onda, Ljubrećina, a tu tek pa fenomenalno tu. I onda sam ja zeznula Vuka. Pako, to je Vuk, Pako. Alo, bre, šta? Videla sam Pa Vuka. šta ti si poludela, bre, glupačo, histerična? Pa šta se dereš je? To je Vuk, mislim, Pako, to je Vuk, Dobro, dete, sedi da se ne ovladi sarma, ajde. Jao, Ajde. Preferiram. Pa jeste poludeli, bre, šta me, bre, ljudi? I ti, bakuta, mislim, koji ti fora ovo sa metlo, a? Pa što nisi uzela đubravnik, a? Vidio, gle. Aj, sad leti, a? Ajde, leti, a? Čeki, evo i tebi jedno parče. Šta je? Ovo slanina? Ja ne jedem masno, bre, šta vam je? Pa gde kare? Gde užička pršu? Gde dalmatinska panceta? Gde Karađorđeva? Gde biftek, a? Šta jedete tu tamo? Šta je tu tamo? Sarma, a? A što ne kažete? Mango, pa jedan vuči. Bako, mislim, sarma je, on ne zna se.
Baba, znaš šta? Možda se udaješ. Džeki! Crven kapo! Deco, da vam kaže nešto vaša baka. Samo slanina car mu spasava. I tako smo najzad došli do novogodišnje sarme. Čiča, miča i gotova priča. Što je dobro. A će još neko? Prijatno. Srećna nova godina. Vuče, ne kradiš već. Sedam mora, preko 47 gora, negdje daleko. Zima! Ljudi, ovo nije baba, ovo je baraba. Dobro sam ga degažirala. Baba je dobra. Mala nema pojma. Sarma će biti moja. Kuliraj, baba, brate. Lako ću ja s Vukom. Upotrebi odbranu broj 7. Kakav šaran. Ja sam zlatni Irvas, ispunit ću ti 3 želje. Ja sam zlatni Irvas. Irvaša, nisam znao da si takva svinja, Rekao si da ćeš mi ispuniti želju da budem veliki majstor borilačkih veština, a Crvenka pa me opet razbila. Jeste vi ona veštica Grdana, ona što je iz uspavane lepotice, što vretenom uspava trnovu ružicu? Čuti bre budalu, šta se dereš? Kakav šaran. Sarme, Crvenka pa, vreteno. Daću ti 700 miših stopala, 200 litra daborove mokraće i 12 jagnjećih brabonjaka. Ostatak uplaćujem žiralno, najkasnije do 1. u mesecu, virmanom u SDK, neto. Znači porez i doprinos idu na mene. Ja mislim da je to realno. Pogovoreno.
se budi. O, lepoto čarobna, u zagrljaju kamenom skrivena, vučijom šapom grebena i mojim poljubcem otkrivena. Kako si lepa, volim te. Šta se loži, Šarane? Uplaćujem 300 buđona odmah, avansno elektronskim putem preko interneta i e-mailom. Digitalno, multimedijalno, Logic Data, Password Keeper, Antiviral Hacker. Jer to je realno. Ja sam Zlatni Irvas i mogu ti pomoći. A možete li meni pomoći? Ti, Sonja, začepi. Crvenkapu zadrži, ali sarme su moje. Pa dobro, ako ti imaš bolji predlog. Bože moj. Ja sam urbana riba, a ti si ipak divljak. Ja odlazim, ali ostaću uvek s tobom, u mislima. Znaš li ko sam ja? Ti si Zlatni Irvas. Ma ne, ja sam Galeb. Poslao me Zlatni Irvas da te zafrkavam. Ej! Tamo se znoje dlanovi. Novogodišnja večera je već počela. Sarme ima dovoljno za sve. Jeste klošari, a? Prijatno! Ljupate sarmu, a? Šta sve čovjek mora da radi zbog novca?